Beograde, dobar dan. Stigli smo do kraja još jedne radne nedelje i otpočinjemo još jedno izdanje vaše omiljene dnevne emisije na Studiju B. Beograde, dobar dan. Informacije o tome kako funkcioniše grad, sve ono što je važno da znate kada je reč o Beogradu, sve one, tako reći, vaše priče i ono zbog čega zovete prvenstveno Studiju B i tu gde mi jesmo najbolji posrednici i, naravno, priče koje nas intrigiraju, provociraju, uznemiruju, ali i priče koje nas inspirišu. Posebno najavljujemo priču o, osvrćemo se zapravo na priču o otrovnom ili neotrovnom limunu, kakvi su to sve pesticidi, je li tolika opasnost od njih. O tome ćemo pričati sa profesorom sa Poljoprivrednog fakulteta i naravno pričamo o tome zašto je važno da boravimo u slobodnoj zoni koja počinje večeras i zašto je na toliko važna za Beograd. Da ne otkrivamo sve na početku, znate već i da je početak emisije uvek rezervisan da pozovemo kolege iz Beogradskog taksija da nam kažu gde ima gužve, s obzirom da je petak, kako izgleda grad ovo posle podne, da li su uobičajene gužve ili imamo čak i neke nove lokacije. I to da li da čekamo ukućene, jel kasne s posla ili stižu bez problema. Milane, poštovanje. Dobro večer, Željka. Dakle, 20 stepeni, a kakav ćemo imati vikend? Pitamo Helenu Alimpić iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Ta informacija nas uvek naročito interesuje kada je petak posle podne, da znamo da isplaniramo dobro te dane vikenda i odmora. Dobro večer vama i vašim gledom. Za jašnjenju, onda ćemo da naručimo sad jednu limunadu u to ime, je li tako? Vrlo rado. Da, hvala. Sa korom. Pauza pa se vraćamo u studio. Stigli smo do priče o slobodnoj zoni. Pretpostavljam da ako ste verni gledalac Studija B, da vam je to jedan od omiljenih filmskih festivala u Beogradu. Večeras počinje i odmah prva informacija, da kažemo, Branka Pavlović sa nama, selektor. Nije tačna informacija da su rasprodate karte za večerašnji film 20.000 dana na zemlji. Filma upravo u tom angažovanom sektoru. S jedne strane imamo Hollywood i celu tu priču, ali možda sad i u Srbiji, uopšte u svetu, kada je aktivna ta priča uopšte o tim medijskim slobodama, a koliko je film prostor gde možemo jasno da kažemo i da otkrijemo neke činjenice? Pa mislim da je film vrlo zgodan način da se iskaže na vrlo kreativan i angažovan način. Da ovaj grad činimo koliko je moguće slobodnom zonom. Pa one, iščitajte sinopsise onih filmova, koja sam ocena karte da kažem. Slobodna zona, stariji filmovi, najbolji, najvažniji i nova, tako da 300 dinara mislim da eto, jedan film možete sebe da častite. Važno je da imamo tu slobodnu zonu u glavi, kako god. Hvala vam puno. Idemo na link, Jovana Manić da nam kaže obraćaj, idemo na reklami i onda se odjavljamo. Kako se prema njima odnosimo i šta bi moglo da se popravi, bile su teme konferencije koja je održana u Gradskom zavodu za zaštitu spomenika, predstavljen je njihov zbornik radova i otvorena je izložba fotografija pod nazivom Memorijali velikog rata, da vidimo onda priču o prosto našim važnim spomenicima. Čuli ste i predlog za izložbu. Mi smo stigli do kraja današnjeg izdanja emisije Beograd, dobar dan. Ja vam želim prijatno, što se kaže, ugodno veče i lep rasterećujući vikend. Pozdrav.
ili neotrovnom limunu, kakvi su to sve pesticidi, je li tolika opasnost od njih? O tome ćemo pričati sa profesorom sa Poljoprivrednog fakulteta i naravno pričamo o tome zašto je važno da boravimo u slobodnoj zoni koja počinje večeras i zašto je ona toliko važna za Beograd. Da ne otkrivamo sve na početku, znate već i da je početak emisije uvek rezervisan da pozovemo kolege iz Beogradskog taksija da nam kažu gde ima gužve, s obzirom da je petak, kako izgleda grad ovo posle podne, da li su uobičajene gužve ili imamo čak i neke nove lokacije. I to da li da čekamo ukućene, jel kasne s posla ili stižu bez problema. Milane, poštovanje. Dobro večer, Željka. Dakle, 20 stepeni, a kakav ćemo imati vikend, pitamo Helenu Alimpić iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Ta informacija nas uvek naročito interesuje kada je petak posle podne, da znamo da isplaniramo dobro te dane vikenda i odmora. Dobro večer vama i vašim gledanjima. Za jašnjenju, onda ćemo da naručimo sad jednu limunadu u to ime, ili tako? Vrlo rado. Da, hvala. Sa korom. Pauza pa se vraćamo u studio. Stigli smo do priče o slobodnoj zoni. Pretpostavljam da ako ste verni gledalac Studija B, da vam je to jedan od omiljenih filmskih festivala u Beogradu. Večeras počinje i odmah prva informacija, da kažemo, Branka Pavlović sa nama, selektor. Nije tačna informacija da su rasprodate karte za večerašnji film 20.000 dana na zemlji. Upravo u tom angažovanom sektoru. S jedne strane imamo Hollywood i celu tu priču, ali možda sad i u Srbiji uopšte u svetu kada je aktivna ta priča uopšte o tim medijskim slobodama, a koliko je film prostor gde možemo jasno da kažemo i da otkrijemo neke činjenice? Mislim da je film vrlo zgodan način da se iskaže na vrlo kreativan i angažovan način. Da ovaj grad činimo koliko je moguće slobodnom zonom. Pa one, iščitajte sinopsise onih filmova, koja je samo cena karte da kaže slobodna zona, stariji filmovi najbolji, najvažniji i nova, tako da 300 dinara, mislim da, eto, jedan film možete sebe da častite. Važno je da imamo tu slobodnu zonu u glavi, kako god. Hvala vam puno. Idemo na link, Jovana Manić da nam kaže obraćaj, idemo na reklami i onda se odjavljamo. Kako se prema njima odnosimo i šta bi moglo da se popravi, bile su teme konferencije koje odrade. Dobar dan, stigli smo do kraja još jedne radne nedelje i otpočinjemo još jedno izdanje vaše omiljene dnevne emisije na Studiju B. Beograde, dobar dan. Informacije o tome kako funkcioniše grad, sve ono što je važno da znate kada je reč o Beogradu, sve one, tako reći, vaše priče i ono zbog čega zovete prvenstveno Studiju B i tu gde mi jesmo najbolji posrednici i naravno priče koje nas intrigiraju, provociraju, uznemiruju, ali i priče koje nas inspirišu. Posebno najavljujemo priču o, osvrćemo se zapravo na priču o otrovnom